Koliko ima da se mi nismo videli pometi? O, bit će jedno 5-6 godina, Boga mi. Ja, zar ima toliko? Ima, ima. Pa ja sam mislio da ti Njemačku nećeš nikad napustiti. A ja sam mislio da neću, ali eto. Ko bi rekao da će od ove naše države nešto biti? Došla su ti prika vremena da se i ovdje može lijepo živjeti ako dobro uložiš. Ako dobro kupiš. A ovi naši vole li ga prodavat? A koliko si već tu? A, 5 mjeseci. 5 mjeseci? 5 mjeseci. I nisi mi se javio, pa ja sam uvrijeđen. Pa nisam stigao, prijatelju, kupiš zgradu. I da riješiš papire, treba ti 5 mjeseci. Ajde, nek se bar sad javio. Ajde. Slušaj. Mi smo mogli nešto malo boljega stana kupit, ba čovječe, bolje žive Turci u Njemačkoj. Ma mogu sam, znaš, sve sam mislio kupit ću nešto veće, ali eto, navikao se ovdje malo suzi. Brajo, prijatelju, ako trebaš novaca, meni nije problem, pozajmit ćemo. A kad se sjetim ono na aerodromu u Frankfurtu, se počne smija, čovječe, sva ona moja zgrada od 5 katova se trese. Kad se smije, pa i onaj 6. bespravno sagrađen, i on se trese. Šta ćeš, mlad sam bio, nisam vidio svita, šta? Ni jezika znao. Ješta. Pavle sam na svijetu, ko što veli narodna poslovica. Ali srećom ti si mi pomogao da se snađim. Pustimo sad to. A šta ću pustiti da mi nije tebe bilo? Ma, pomogao bi ja svakome. Pa ja bi slobodno mogao propast bez tebe, ja se ne mogu nikad odužiti. Ajde, pustiš. Slušaj. E, pa mislim da mi se možeš odužiti. Šta je, trebaš uslugu? Trebam. I to veliku. Koliko? Veliku, veliku. Slušaj, ti jesi... Meni pomogao, ja sam ti dužnik, jeli? Pa evo, šta treba, evo, ja sam tu. I meni je dosadno. I meni. Ti nemaš nikakav posebna pamet. Znaš kaj li ja, bez veze. Jura, samo se nemoj žaliti. Pa kaj bi se žalio? Gledaj. Kad se mene tiče, meni posao uopće ne fali. Meni Lili radi, ne? Muške, Jura, tak sam nekako ono depresivan, ono. Pa ja bi bilo na tome. Zapravo, mene niko ne voli. Ja, istina. I nikad se više neću zaljubiti. Istina. Je istina, istina. Mislim, kako možeš tako govoriti? Ja hoćeš da sad odem tu i da se bacim kroz prozor, to hoćeš. No, kaj se ljutiš, oprosti, ne? Evo, ako baš hoćeš, ti si najbolji čovjek na svetu i tebe svi vole. E, tak je već bolje kad tak pričaš, odmah se bolje osjećam. Da, reci, kaj ti misliš? Hoću se ja još koji put, ono, zaljubit? Pa kaj ne misliš da te malo vreme pregazi? Evo, vidiš, opet sad, hoćeš sad da odem van i da se bacim pod auto, to hoćeš. Pa nema potrebe, ne? Znaš kaj, ja mislim da ja imam rješenje za tvoje ljubavne probleme. Ajde, daj, kad god si ti imal neko rješenje, ja sam upal samo još u gore ove probleme. Magda. Pa tko, to da. Riječ je o mojoj ženi, Ani. Pa nisam znao da si se oženio. Ja sam imao već nekoliko godina. Dobra žena, dobra, samo mlada. Koliko mlada? Pa, prika moj, toliko mlada da me srami reći. Nemoj mi sad strašiti. Pa ide li bar u srednju školu? 25 godina. Pa to je čak i zakonito, Boga. A šta je s njom? Slušaj, ja mislim da me vara. Da te vara? Mm. Tebe da vara? Mm. A, bogati. Tvoje ramena, jake ruke, puni džepi, tebe da vara. Gotovo sam siguran da me vara. Kako to misliš, gotovo si siguran? Slušaj, ima sve simptome koje ona je prošle. Mm-hmm. Često izlazi van, puno troši, a uređuje se kad izlazi.
A jesi ti unajmio detektiva nekog da je prati? Jesam i ništa. Čak sam i njezne prijateljice nagovorio da mi pokaže one poruke što im šalje. Nijedna prosta. Mudrica, mudrica, učila je na greškama bivših žena. Je, je, ako me vara to, dobro čini. E, di sam ja tu, šta bi ja trebao učiniti? Slušaj, Brika, trebaš je zavest. Da je zavedem? Da. Ja. Ako ja nju ne mogu naći ljubavnikom, ljubavnik treba doći njoj. Znaš? Da, da, da. To je jedini način. Previše ja prika moj težim da bi ona mene tako lako operušala. Pa nisam baš sad u nekoj formi, ali za tebe ću učiniti sve, brate. Uvijek znao dobro poslovati. Ja, izgleda da je to jedino što mi ide. A šta ćeš, bit će još žena, brate. Biće, biće, ali šteta ova je dobra. Da ja unajmim prostitutku, pa dobro, jesi ti normalan? Ha, mislim da bi ti to riješilo sve probleme. O, dajde, Jura, molim te, pa vi ste uopće slušali šta sam ja sad govorio. Ja bih htio ono, htio bi se zaljubit, kužiš, a ne, mislim, ne ono drugo, znaš već šta. Pa hajte, kako se zaljubio? Pa ko te uopće hoće? Pa poleka se kako izgledaš. Pa ne znam, mislim, možda se ipak neko nađe. Pa ko? Niko, stari moj. Mislim, ako hoćeš malo ljubavi, ja kažem, ili možda malo onoga, sve u redu. Gledaj, Jura, gledaj, mislim, nisam ja baš siguran u to, kuć. I ne znam da li ja to uopće bi mogao. Ma kaj ne bi mogao, stari. A mislim, kak ti, osim toga, daj red, ja tako si siguran, jesi ti to već radi? Ja? Da. Kaj li, pa ti nisi, kako? Pa zato bi ja i htio da ti ideš prvi pa da vidiš kak je to, ne? Ako je to dobro, onda bi možda ja malo kažem. Ne znam, stari, meni je to nekako ono, kužiš, ko prosto, to, e. Ma ti, ja ti velim, stari, to bi riješilo sve tvoje probleme. Pa ne znam, čuj, valjda bi, ono, bar malo, ne? Ali, gled, to bi riješilo i moje probleme. Cure, moram nešto reći. Kupila si prekrasnu haljinu na sniženju. Ma ne, ne to. Onda si kupila super šminku na sniženju. Dobro, Viki, hoćeš me pustiti da pričam. Dobro, ajde, reci šta je. Dakle, ovako, cure. Bila sam sinoć vani s Andrejem i bili smo na jednoj prekrasnoj romantičnoj večeri i cure rekao da me voli. Baš mi je drago zbog vas. Ma daj, nije valjda da si još uvijek ljubomorna? Ne, nisam. Kaj se ne vidi da sam sretna. Pa da vidim. Pa ne. Da škrgućeš zubima ko da bi nekog najrađe odrubila glavu. Da, ali da se sretno ne. Ne, da Viki, prestani me maltretirati. Jel to sve šta se nam htjela reći? Ne, cure. Ima još. Kupila si pulover na sniženju. Kaj si se uzvrtil? Daj, lepo uzmi telefon i zovi, no. Evo imam ja nula. Daj, kak da ti velim, strah me, kužiš. I šta ako ne bude htjela spavat sa mnom? Pa mislim, moj ego to neće podnijet, kužiš. Koji si ti, blesav kit? Pa daj, gledaj, pa to je njima posebno, ne, pa kaj bi te odbila? Ajde, daj, zovi. Jura, znaš kaj, razmišljal sam i o tome možda, da pričekam još par dana, ono, možda se pojavi prava, nikad ne znaš. Moš mislit, gled, Ferdo, za tebe žene nema. Lepo sam ti rekel, daj, uzmi broj, zovi, 09... Čekaj, 09, a babička. Kaj? Razmišljao sam i o babički. Iskreno ti velim. Mislim, kad ti čovjek malo bolje pogleda, kužiš, nije ona ni tak loša. U te godine malo, ali to se sve da, ono, kak da ti velim. U mraku, recimo, ja čak ispada i seksi. Pa ti si totalni idiot. Babička. Ma daj, molim te, lepo, daj, zemi ovaj telefon i zovi. Slušaj, 0-9-9-9-3-4-2-4-2-5-0. 5-0. E. Halo? Da, ja bih htio od vas, molim?
Ne, hvala, ja ne pušim. A vi da bi meni... Aha. Ne, zapravo, gledajte, radi se o tome. Ja bi od vas htio ovaj... kako se kaže? Seks. Dakle, cure, ovako, kako da vam kažem, znači, stvar je u tome da smo mi nakon te večeri jučer bili jako... napaljeni. Ja, da, to, da, hvala. I u stvari baš je bio nekako stvar u tome da je on. On je baš bio, ono, jako... uspaljen. Jako, da, to. I onda je on htio... mami, neugodno. Onda je on htio da se mi sad, jel, u parku... Da se poseksate. Da, I kak je bilo? Nikak nije bilo, mislim. Kaj si mislila, ću se ja seksat u parku? Zakaj ne? Juče uopće nije bilo hladno, ali u parku oni imaju baš super klupice za to. Mislim, koliko da ti ne pričam kak je na ljuljačci, tek dobro. I jeste li? Ne, nismo. Nismo, zato jer sam ja rekla da meni još treba malo vremena i da bi još malo pričekala. I onda je on tebe ostavio, znam. Ne. Nije me ostavio. Rekao je da razumije i da će pričekati. Samo mene sad strah, cure, kužite, ja sam sad postala sumnjičava da on ne bi potražio seks negdje drugdje. Nek dođe k meni, ja sam slobodna danas popodne. Ha, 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 jako smiješno, Angie. Gledajte, cure, sad ozbiljno, misliš, šta da radim? Joj, koliko, pa to je bar jednostavno. To smo još u srednjoj školi učili iz biologije. Učini to što prije s njim. Da ne ode nekoj drugoj, ne daj Bože nekoj prostakuši. Misliš, prostitutki? Pa to sam je rekla. Evo, Rofe, uzmi ovu kravatu, baš ti dobro stoji. Znaš da sam žensko, spavao bi odmah sa muškim koji nosi ovakvu kravatu. Srećom pa nisi žena, jer bi bio jedna vrlo ružna žena. Ma da. A čuje ova Ana koju ganjamo, je li ona zgodna? Pa kažu da je, znaš, ja i nisam vidio, ali Tonči je uvijek imao dobre komade. Ne? Halo, ti si Tonči. Izašla iz kuće, jeli? Pa gdje bi trebala biti? U Golubici? Ja sam tamo skoro svaki dan, čovječ. Da, a reci mi u šta je obučena? U crveno. Aha, dobro, nemaš problema. Važi, javim ti ja. Važi, okej, bog. I žena mu je krenula u Golubicu, obučena u crveno. Ma jesi ti siguran, Grofe, da će se baš ovdje pojaviti? Tako je Tonči rekao. Konjak dupli. To je toliko. Idem ja, ti mi čuvaj leđa. Oprostite, je li slobodno? Pa, ovo je slobodna zemlja. Ajde, sjedi, šta se bojiš? Ne grizam, osim ako to posebno ne naplatim. A nisam očekivao da tako brzo muškarce primate za svoj stol. A šta da kažem, imam praksu. Izgledate mi kao da vas je dečko ostavio. A ti si tu da me tješiš, jel? Pa možda. Ajde, odlično. Mislim, to mi se sviđa, to što odmah prelaziš na stvar, jel? A vidite, ti si sigurno neki tip s iskustvom, a? Pa recimo, ali i vi imate iskustva. Pa imam. Mislim, kad bi mi dopustili da legaliziram posao, ja bi sigurno imala negdje 4 godine staža, imala bi par godina prekovremenih. Da. A da mi odemo da vidite kako izgleda moj stan. A što bi mene golube zanimalo vidjeti kako izgleda tvoj stan? Mislila sam da odemo u moj krevet. Da. A to? Pa to možeš, da. Pa hajmo, ja sam tu blizu. Koma čovječe, ovo mu je rekord.
Gospoda, saberi se. Oprostite, dobro večer. Dobro večer. Sve u redu? Da, da, sve je u redu, apsolutno. Ne znam zašto ne bi bilo. Kakve dobre noge imam. Molim? Tebe stol, velim, kak je fino. Baš... Da, kao i svi stolovi ovdje. Da, stvarno, nisam uvoć. Ja inače obožavam, znate, žene koje primjećuju ovako stvari oko sebe. To je... Oprostite, jesmo se mi već negdje upoznali? Ja mislim da nismo. Ja sam Ferdo. Ana, drago mi je. Da, i meni je drago. Drago mi je. Reste, Ana, slobodno ja sjednem. Pa, ako hoćete, samo vi... Baš vam hvala. Vi ste na kavici. Daj meni jedan ovaj francuski originalan konjak. Recite, čini mi se da nešto kao nije u redu, malo ste mi tužni ili što? Ne, ovaj... Ma... Znate, muče me neki problemi. Kad me već pitate, to spuše. Sad... To nije ni čudno s obzirom na vaš posao, je li tako? Ne, ali nije bitan posao, mislim. Svatko se bavi onime što hoće, jel da? Oprostite, čime se vi bavite? Ne morate brinuti, imam ja novaca. Dragi ste. A i vi ste isto dragi. Znate, evo, baš osjećam, uopće me nije strah razgovarati s vama. Inače imam malo problema u životu sa ženama, tako da... A ne, dobro vam ide, dobro. Eto, šteta što nisam slobodna. Dobro, ja mislim da to i nije toliko bitno za naš odnos. Da, u prijateljstvu nije. Jasno, da. Ako vi to hoćete tako zvati, onda... Dovojte ste. Jako ste dovojte. A i vi ste malo sramežljivica, a? Ne, nisam. Pa primila sam vas za svoj stol. Ne, nisam sramežljiva. Jasno da niste. Živjeli. Izvoli, evo, samo izvoli, uđi, ne moraš se ničeg bojati. Hvala. Oprosti, ali... Je. Jako mi je čudno ulaziti u tuđe stanove naše. Sad. Ali eto, nekako ti vjerujem. Hvala. Da. A i muka mi je od povratka mužu. Aha. Je. Jako se čudno ponaša u zadnje vrijeme. Jako čudno. Da. Da. Daj, molim te lijepo, evo, izvoli, sjedni, da ti ja donesem nešto za piće. A ne, hvala, dovoljno sam popila ovaj. Lijep stan, jako lijepo. A, hvala. Da. To ti je sigurno bivša uredila. Pa dobro, sad većinom je, ja sam istina bok malariju. To sam ja, ali ona je... Da, ima ukusa. O, ima ukusa, da. Sigurno ti fali. Tu i tamo. Da. Ha. Pa je li ti teško nakon razvoda? Pa je. Da znaš da je, mislim... Lagao bi da kažem da ne, kad je. Je, da. Je. Je. Ovaj, da, ja mislim da se moj muž želi razvesti od mene. Pa nemoj. Da, ja to osjećam već par mjeseci, ono. Sve mu je teže sa mnom, da, teško radi, onda, i ne znam što da napravim, ja stvarno ne znam. Da, pa, u svakom slučaju, brakovi nisu laki, ne. Evo, recimo, ja sam sa svojom Suzanom, ne, da sam ja znao da će to sve skupa krenuti tim pravcem, ja bi napravio sve, vjeruj mi, da spriječim taj razvod. Mislim, u braku činjenica, u braku se treba samo truditi. Je. Truditi? Da. Pa da! Pa imaš pravo. A zna? Jako mi je drago što smo se upoznali, ali ja sad moram ići. Ova ženska ti je potpuno luda, čovječe. Govorila je da si odvratan prema njoj.
Šta ja znam da nisi, da si odličan, ali eto. Znao sam da me vara, znao sam. A što je najgore od svega, na kraju mi je tražila lovu i to dosta lovu. Niži valja dao. Pa šta ću, nije tijela otići dok joj nisam dao, čovječ. Čudna ti je ova, majke mi. Gdje si ovo našao, bogati? Znači, potvrdile su se moje sumnje. Je sliko. Jesam, evo, koma treba svaki tren doći sa slikama. Hvala ti, prijatelju. Nema problema, ako bude još trebalo ti spavati s nekom tvojom ženskom, ja sam tu, ne budu. Ej, dečki, evo ga. Slikice, ponosan sam kak su ispale. Daj, da vidim ovo. E, bolji sam od lupina, znaš. Daj, da vidim. Da si bar na jednoj stavio lice ženske, ne samo tijelo. A kaj će ti lice kad imaš takvo tijelo? Evo, ovdje se dobro vidi. To nije ona. Ti se šališ. To nije moja žena, to je neka druga žena. Prika. Ovo je moja Ana. Ne, moj zez. Čekaj, sad ispade da se ja spavao s krivom ženom. Tebi ko teško to palo. Pa nije mi palo, znaš šta, prijatelju, ti ne brini. Spavat ću ja i sa tvojom ženom, budi siguran. Kaj? Kaj ti nju nisi prasno? Pa bro, kaj si delao z njom? Razgovarali. Le, ti si totalno ispali s forme. Le, Ferdo, kaj ti ne znaš da žene imaju onu stvar kaj mi volimo, ne? Kaj ne znaš da one imaju onu stvar kaj razlikuje njih od nas muških, ne? A znaš ti kak se zove ta stvar? Jura, znam kak se zove. Ja pak znaš? Šuša. Ne, ma nisam zaboravil, no? Ja pak nisam zaboravil, pa kaj? Zakaj nisi napravil ono kaj si trebalo? Kaj ne znaš? Kaj imaš poteškoće u gaćama, kaj? Da, molim te, pa misli, dole je sve kod mene u redu, deset je. Nego naprosto kako ti verim, ono stari, bilo je okej, ne znam, samo reci to, razgovarati s njom, to je bilo dosta. Gle, a hoćeš razgovarat, ne? Pa zato imaš mene. A ne kužiš ti to? Gle, ja bom sad dogovorio novi sastanak u baru, ne? Ona bu tebi prodala ono kaj ona ima, ne? Dok ne proda, ne idemo iz bara. Bog, oprostite, da li bih mogao udružiti svoju usamljenost sa vašom i sjesti za vaš stol? Radije bih da me ostavite na miru. Čekaj. Ja tako dobro poznajem taj ton. I samo da znate, ne zvuče onako baš zavodnički, više vuče na neku napaljenu mačketinu. A vi ne volite napaljene mačketine? Ja, strašno ste izvještačeni. Dobro, onda ću prekinuti sa udvaranjem, bilo mi je drago. Ma ne, sjednite. Ozbiljno? Ma da, kad ste već tu, sjednite. Aha, znači ipak ima nade za nas. O, ne. Samo vidim da nema mjesta drugdje. Aj, ne volim piti sama. A šta vas tjera da pijete sami po kafićima? Pa, razmišljam o sebi, o braku, o cijelom svom životu. Halo, curo. Šta je, kradiš mušterije? Prosti, ti meni govoriš. Čija si? Čija? Da, tebi. Viš ti, još kakvu kuru tu, a? Šta je? Prka? Niko Silvije ne krade mušterije, znaš? Silvija, ona nema veze s tvojim poslom. Pa vidim. A vidi kako se obukla. Kako si se to obukla? Pa jel ti imaš... Pa normalno da niko ne zna za tebe. Normalno da nemaš posla. Jel vidi to? Vidi. Pa daj malo sisu izbaci. Daj malo gustu izbaci. Silvija, ostavi nas malo da... Ma šta ostavi nas? Pa što si me zvao prije pola sata da dođem? Sam ja bez veze došla? Jo, Dana. Pa znaš ti kog sam ja sada skantala da je bila tu? Koga? A bolje da ti ne kažem, politika bi ti se još više zgadila.
Silvija, stvarno je vrijeme da nas ostaviš. Aj, plati putne troškove. Ajde, ne mičam se dok ne platiš, daj. Sad ćemo mi to izaći vani, ispričavam se. Ne, u redu, posao je posao. To. Aj, čao, curo. I samo da znaš, zapamti, Silvija je broj jedan u ovom dijelu Zagreba. A? Ovo jedan super foto strip, prava drama. Jura, vidi, tamo je. Ne. Pak, ti odi k njoj, jedem tam do kome, ne? Mm-hmm. I ne zaboravi, njem poslije seks i samo seks. Okej, okay, pusti, idem sad. Ajde. Bok, Ana. E, bok. Dugo čekaš. A ne, slučajno sam tu. A, da. Ništa, daj reci, što ćemo sad? Hoćemo negdje, mislim, možemo kod tebe, možemo kod mene, ha? Da. U stvari imaš pravo. Slušaj, znam jedno super mjesto. Park. Park? Da. Pa vidiš, tamo nikad nisam još. Ne ide ti se, a? Ne, ide mi se, kako da ne? Ja sam uvijek za akciju. Hajmo, Ana, ajde. Ajde, super. Sve jedno je meni dalje. Klupica, grm ili... Opa. Da, čekaj. Malo. Da. Si vidjela kako sam ga obučila, ha? Odmah u akciju, odmah, nemaš kaj čekat, ha? A znaš, jučer je grof bil za 3 sekunde brži, ali sa jednom drugom ženskom. O, mano. Znaš da bi mogel probati ja? Aj, priznaj šta si radio sa mnom. Ma ništa, materi. Što će, da je loša u krevet, va? Ma ne, čovječe, vjerovo ti meni ili ne, Ana ti je potpuno vjerna, 100%. Molim? Dobro si me čuo. Ana misli da je ti zapostavljaš i zato ona samuje, znaš? Pa ona ti je vjerna 100 na 100, čovječe, nije pala na moj šar nikako. Evo, ne tako naglo, paparazzo, koma, ima fotografije za vas, nadam se da ćete znati cijeniti moj trud. Odakle ti ovo? Naslikao sam tu u parku. Zar nisu lijepi par, Ferdo i Ana? O, prosite, imate pravo, bez veze par su. Dobri. Znači, ipak me vara. Baš mi je bilo divno danas to ovo. Divno. Ti baš znaš slušati. A tvoji savjeti o braku stvarno su mi pomogli. O, pa znam ja još puno toga dobroga. Znaš, razgovor s tobom je stvarno pomogao da shvatim cijelu ovu situaciju s mojim mužem. I znaš što sam shvatila? Da. Shvatila sam da ga stvarno volim. Da! Znači, uhvatio sam te tu. Tončiš, što ti imaš ovdje? Koji ti ovaj tu? Polako, prijatelju. Sve ću ja platit. Ništa ona ovo ne radi badava. Ne. Slušaj, momak. Ovo ćeš mi skupo platiti. Rekao sam prijatelju, platit ću, mislim, dobro, ali samo neka ne bude previše, ali osim toga, evo, imam ja i čekove. Možemo na nekoliko rata ako treba. Slušaj, svoju sam karijeru započeo kao izbacivač. Još uvijek znam bacat ljude kroz prozor. Nemoj, Tonči, molim te, nemoj, pa on je jedan divan gospodin, nemoj, molim te. Još ga braniš. Evo, Tonči, to nam je prijatelj, znaš. Tvoj prijatelj? Ja. To je još gore. Nemoj, molim te, Tonči, pa on mi je samo pomogao da shvatim da te stvarno volim. Šta je bio loš u krevetu? Ne, mi smo samo razgovarali. Koliko ima da se mi nismo vidjeli bogati? O, bit će jedno 5-6 godina, Boga mi. Ja, zar ima toliko? Ima. Pa ja sam mislio da ti Njemačku nećeš nikad napustiti. A ja sam mislio da neću, ali eto. Ko bi rekao da će od ove naše države nešto biti? Došla su ti prika vremena da se ovdje može lijepo živjeti ako dobro uložiš. Ako dobro kupiš, a ovi naši vole li ga prodavat? A koliko si već tu? A, 5 mjeseci. 5 mjeseci? 5 mjeseci. I nisi mi se javio, pa ja sam uvriđen. Pa nisam stigao, prijatelju, kupiš zgradu. I da riješiš papire, treba ti 5 mjeseci. Aj, nek se bar sad javi, aj. Slušaj,
Mi smo mogao nešto malo boljega stana kupit, ba čovječe, bolje žive Turci u Njemačkoj. Ma mogu sam, znaš, sve sam mislio kupit ću nešto veće, ali eto, navikao se ovdje malo suzi. Brajo, prijatelju, ako trebaš novaca, meni nije problem, pozajmit ćemo. A kada se sjetim ono na aerodromu u Frankfurtu, ja se počmen smija, čovječe, sva ona moja zgrada od 5 katova se trese. Kad se smije, pa i onaj šesti, bespravno sagrađen, i on se trese. Šta ćeš, mlad sam bio, nisam vidio svita. Ni jezika znao. Ješta. Pavle, sam na svijetu, ko što veli narodna poslovica. Ali srećom, ti si mi pomogao da se snađim. Pustimo sad to. A šta ću pustit, da mi nije tebe bilo? Ma, pomogao bi ja svakome. Ma ja bi slobodno mogao propast bez tebe, ja se ne mogu nikad odužiti. Ajde, pusti, slušaj. E, pa mislim da mi se možeš odužiti. Šta je, trebaš uslugu? Trebam. I to veliku. Koliko? Veliku, veliku. Slušaj, ti jesi... Meni pomogao, ja sam ti dužnik, jel? Pa evo, šta treba, evo, ja sam tu. I meni je dosadno. I meni. Ti nemaš nikakav posao na pameti. Znaš kaj li ja? Bez, bez. Jura, samo se nemoj žaliti. Pa kaj bi se žalio? Gledaj. Kad se mene tiče, meni posao uopće ne fali. Meni Lili radi, ne? Muške, Jura, tak sam nekako ono depresivan, ono. Pa ja bi bilo na tvoj mjesto. Zapravo, mene niko ne voli. Ja, istina. I nikad se više neću zaljubiti. Istina. Kje istina, istina, mislim, kako možeš tako govoriti? Ja, hoćeš da sad odem tu i da se bacim kroz prozor, to hoćeš? No, kje se ljutiš, oprosti, ne? Evo, baš hoćeš, ti si najbolji čovjek na svetu i tebe svi vole. E, tak je već bolje kad tak pričaš, odmah se bolje osjećam. Daj, reci, kje ti misliš, hoću se ja još koji put, ono, zaljubit? Kje ne misliš da te malo vreme predali? Evo, vidiš, opet sad, hoćeš sad da odem van i da se bacim pod auto, to hoćeš. Pa nema potrebe, ne? Znaš kaj, ja mislim da ja imam rješenje za tvoje ljubavne probleme. Ajde, daj, kad god si ti imal neko rješenje, ja sam upal samo još u gore ove probleme. Ma da. Pa tko, da. Riječ je o mojoj ženi, Ani. Pa nisam znao da se oženio. Ja sam imao već nekoliko godina. Dobra žena, dobra. Samo mlada. Koliko mlada? Pa, prika moj, toliko mlada da me srami reći. Nemoj mi sad strašiti. Pa ide li bar u srednju školu? 25 godina. Pa to je čak i zakonito, Boga. A šta je s njom? Slušaj, ja mislim da me vara. Da te vara? Tebe da vara? A, bogati. Tvoje ramena, jake ruke, puni džep i tebe da varam. Gotovo sam siguran da me vara. Kako to misliš, gotovo si siguran? Slušaj, ima sve simptome koje one prošle. Mm-hmm. Često izlazi van, puno troši, a uređuje se kad izlazi. A jesi ti unajmio detektiva nekog da je prati? Jesam, i ništa. Čak sam i njezne prijateljice nagovorio da mi pokaže one poruke što im šalje. Nijedna prosta. Mudrica, učila je na greškama bivših žena. Je, ako me vara, to dobro čini. E, di sam ja tu, šta bi ja trebao učiniti? Slušaj, prika, trebaš je zavest. Da je zavedem? Da. Ja. Ako ja nju ne mogu naći ljubavnikom, ljubavnik treba doći njoj. Znaš? Da. To je jedini način. Previše ja prika moj težim da bi ona mene tako lako operušala.
Pa nisam baš sad u nekoj formi, ali za tebe ću učiniti sve, brate. Uvijek znao dobro poslovati. Ja, izgleda da je to jedino što mi ide. A šta ćeš, bit će još žena, brate. Biće, ali šteta ova je dobra. Da ja unajmim prostitutku, pa dobro, jesi ti normalan? Mislim da bi ti to riješilo sve probleme. O, dajde, Jura, molim te, pa vi ste uopće slušali šta sam ja sad govorio. Ja bih htio ono, htio bi se zaljubit, kužiš, a ne, mislim, ne ono drugo, znaš već šta. Pa kaj tebi? Kako se zaljubio? Pa ko te uopće hoće? Pa pogledaj se kako izgledaš. Pa ne znam, mislim, možda se ipak neko nađe. Pa ko? Niko, stari moj. Mislim, ako hoćeš malo ljubavi, ja kažem. Ili možda malo onoga, sve u redu. Gledaj, Jura, gledaj, mislim, nisam ja baš siguran u to, kuš. I ne znam da li ja to uopće bi mogao. Ne. Ma kaj ne bi mogao, stari. A mislim, kak ti, osim toga, daj reći, ja tako si siguran, jesi ti to već radi? Ja? Da. Kaj li? Pa ti nisi nijelo, kako? Pa zato bi ja i htjel da ti ideš prvi pa da vidiš kak je to, ne? Pa ako je to dobro, onda bi možda ja malo kažem. Ne znam, stari, meni je to nekako ono, kužiš, ko prosto, to, te. Ma ti, ja ti velim, stari, to bi riješilo sve tvoje probleme. Pa ne znam, čuj, valjda bi. Ono, bar malo, ne? Ali... Gle, to bi riješilo i moje probleme. Moram nešto reći. Kupila si prekrasnu haljinu na sniženju. Ma ne, ne to. Onda si kupila super šminku na sniženju. Dobro, Viki, hoćeš me pustiti da pričam. Dobro, ajde, reci šta je. Dakle, ovako, cure. Bila sam sinoć vani s Andrejem i bili smo na jednoj prekrasnoj romantičnoj večeri i cure rekao da me voli. Baš mi je drago zbog vas. Ma daj, nije valjda da si još uvijek ljubomorna. Ne, nisam. Kaj se ne vidi da sam sretna. Pa da vidim. Pa ne. Da škrgućeš zubima ko da bi nekog najrađe odrubila glavu. Da, ali da se sretna, ne. Ne, da Viki, prestani me maltretirati. Jel to sve što se nam htjela reći? Ne, cure. Ima još. Kupila si pulover na sniženju. Hej, si se uzvrtil, daj, lepo uzmi telefon i zovi, no. Evo imam ja nula. Daj, slobno, kak da ti velim, strah? Gle, to bi riješilo i moje probleme. Cure, moram nešto reći. Kupila si prekrasnu haljinu na sniženju. Ma ne, ne to. Onda si kupila super šminku na sniženju. Dobro, Viki, hoćeš me pustiti da pričam. Dobro, ajde, reci šta je. Dakle, ovako, cure. Bila sam sinoć vani s Andrejem i bili smo na jednoj prekrasnoj romantičnoj večeri i cure rekao da me voli. Baš mi je drago zbog vas. Pa daj, nije valjda da si još uvijek ljubomorna. Ne, nisam. Kaj se ne vidi da sam sretna. Pa da vidim. Pa ne. Da škrgućeš zubima ko da bi nekog najrađe odrubila glavu. Da, ali da se sretna, ne. Ne, da Viki, prestani me maltretirati. Jel to sve što se nam htjela reći? Ne, cure. Ima još. Kupila si pulover na sniženju. Hej, si se uzvrtil, daj, lepo uzmi telefon i zovi, no. Evo imam ja nula. Daj, slud, kak da ti velim, strah me, kužiš. I šta ako ne bude htjela spavat sa mnom? Pa mislim, moj ego to neće podnijet, kužiš. Koji si ti, blesav kid? Pa daj, gled, pa to je njima posebno, ne, pa kaj bi te odbila? Ajde, daj, zove. Jura, znaš kaj, razmišljal sam i o tome možda, da pričekam još par dana, ono, možda se pojavi prava, nikad ne znaš. Moš mislit, gled, Ferdo, za tebe žene nema. Lepo sam ti rekel, daj, uzmi broj, zove, 09... Čekaj, 09, a babička. Kaj? Razmišljal sam i o babički, iskreno ti velim. Mislim, kad ti čovjek malo bolje pogleda, kužiš, nije ona ni tak loša. U te godine malo, ali to se sve da, ono, kak da ti velim, u mraku, recimo, ja čak ispada i seksi. Pa ti si totalni idiot. Babička,
Ma daj, molim te, lepo, daj, zemi, zemi ovaj telefon i zovi. Slušaj, 0-9-9-9-3-4-2-4-2-5-0. Halo? Da, ja bih htio od vas, bi vas... Molim? Ne, hvala, ja ne pušim. A vi da bi meni... Aha. Ne, zapravo, gledajte, radi se o tome. Ja bi od vas htio ovaj... kako se kaže? Seks. Dakle, cura, ovako, kako da vam kažem, znači, stvar je u tome da smo mi nakon te večeri jučer bili jako... napaljeni. Da, hvala. I u stvari baš je bio nekako stvar u tome... Kod mene u redu, 10 je. Nego naprosto, kako ti verim, ono, stari, bilo je okej, ne znam, samo reci to, razgovarati s njom, to je bilo dosta. Gle, a hoćeš razgovarati, ne? Pa zato imaš mene. A ne kužiš ti to? Gle, ja bom sad dogovorio novi sastanak u baru, ne? Ona bu tebi prodala ono kaj ona ima, ne? Dok ne proda, ne idemo iz bara. Bog, oprostite, da li bih mogao udružiti svoju usamljenost sa vašom i sjesti za vaš stol? Radije bih da me ostavite na miru. Čekaj. Ja tako dobro poznajem taj ton. I samo da znate, ne zvuče onako baš zavodnički. Više vuče na neku napaljenu mačketinu. A vi ne volite napaljene mačketine? Ja, strašno ste izvještačeni. Dobro, onda ću prekinuti sa udvaranjem. Bilo mi je drago. Ma ne, sjednite. Ozbiljno? Ma da, kad ste već tu, sjednite. Aha, znači ipak ima nade za nas. O, ne. Samo vidim da nema mjesta drugdje. Aj, ne volim piti sama. A šta vas tjera da pijete sami po kafićima? Pa, razmišljam o sebi, o braku, o cijelom svom životu. Halo, curo. Šta je, kradeš mušterije? Prosti, ti meni govoriš. Čija si? Čija? Da, tebi. Viš ti, još kakvu kuru tu, a? Šta je? Prka! Niko Silvije ne krade mušterije, znaš? Silvija, ona nema veze s tvojim poslom. Pa vidim. Pa vidi kako se obukla. Kako si se to obukla? Pa jel ti imaš... Pa normalno da niko ne zna za tebe. Normalno da nemaš posla. Jel vidi to? Vidi. Pa daj malo sisu izbaci. Daj malo gustu izbaci. Silvija, ostavi nas malo da... Ma šta ostavi nas? Pa što si me zvao prije pola sata da dođem? Sam ja bez veze došla? Jo, Dana. Pa znaš ti kog sam ja sada skantala da je bila tu? Koga? A bolje da ti ne kažem, politika bi ti se još više zgadila. Silvija, stvarno je vrijeme da nas ostaviš. Aj, plati putne troškove. Ajde, ne mičam se dok ne platiš, daj. Sad ćemo mi to izaći vani, ispričavam se. Da, u redu, posao. Gledaj, Jura, gledaj, mislim, nisam ja baš siguran u to, kuš. I ne znam da li ja to uopće bi mogao. Ne. Ma kaj ne bi mogao, stari. A mislim, kak ti, osim toga, daj reći, ja tako sam siguran, jesi ti to već radi? Ja? Da. Kaj li, pa ti nisi, kako? Pa zato bi ja i htjel da ti ideš prvi pa da vidiš kak je to, ne? Pa ako je to dobro, onda bi možda ja malo kažem. Ne znam, stari, meni je to nekako ono, kužiš, ko prosto, to, e. Ma ti, ja ti velim, stari, to bi riješilo sve tvoje probleme. Pa ne znam, čuj, valjda bi, ono, bar malo, ne? Ali, gledaj, to bi riješilo i moje probleme. Sura, moram nešto reći. Kupila si prekrasnu haljinu na sniženju. Ma ne to.
onda si kupila super šminku na sniženju. Dobro, Viki, hoćeš me pustiti da pričam. Dobro, ajde, reci šta je. Dakle, ovako, cure. Bila sam sinoć vani s Andrejem i bili smo na jednoj prekrasnoj romantičnoj večeri i cure rekao da me voli. Baš mi je drago zbog vas. Pa daj, nije valjda da si još uvijek ljubomorna? Ne, nisam. Kaj se ne vidi da sam sretna. Pa da vidim. Pa ne. Da škrgućeš zubima ko da bi nekog najrađe odrubila glavu. Da, ali da si sretna, ne. Ne, da Viki, prestani me maltretirati. Jel to sve što sam nam htjela reći? Ne, cure. Ima još. Kupila si pulover na sniženju. Kaj si se uzvrtil? Daj, lepo, uzmi telefon i zovi, no. Evo, imam jedan nula. Daj, slud, kak da ti velim, strah me, kužiš? I šta ako ne bude htjela spavat sa mnom? Pa mislim, moj ego to neće podnijet, kužiš? Koj si ti, blesav kid? Pa daj, gled, pa to je njima posebno, ne, pa kaj bi te odbila? Ajde, daj, zovi. Jura, znaš kaj, razmišljal sam i o tome možda, da pričekam još par dana, ono, možda se pojavi prava, nikad ne znaš. Moš mislit, gle, Ferdo, za tebe žene nema. Lepo sam ti rekel, daj, uzmi broj, zovi, 09... Čekaj, 09, a babička. Kaj? Razmišljao sam i o babički. Iskreno ti veli. Mislim, kad ti čovjek malo bolje pogleda, kužiš, nije ona ni tak loša. U te godine malo, ali to se sve da, ono, kak da ti veli, u mraku, recimo, ja čak i spada i seksi. Pa ti si totalni idiot. Babička. Ma daj, molim te, lepo, daj, zemi ovaj telefon i zovi. Slušaj, 099 3 4 2 4 2. Sve sam mislio kupit ću nešto veće, ali eto, navikao se ovdje, malo suzi. Brajo, prijatelju, ako trebaš novaca, meni nije problem, pozajmit ćemo. A kad se sjetim ono na aerodromu u Frankfurtu, ja se počmen smija, čovječe. Sva ona moja zgrada od 5 katova se trese kad se smije. Pa i onaj 6. bespravno sagrađen i on se trese. Šta ćeš, mlad sam bio, nisam vidio svita. Ni jezika znao. Ješta. Pavle sam na svijetu, ko što veli narodna poslovica. Ali srećom ti si mi pomogao da se snađim. Pustimo sad to. A šta ću pustiti da mi nije tebe bilo? Ma, pomogao bi ja svakome. Ma ja bi slobodno mogao propast bez tebe. Ja se ne mogu nikad odužiti. Ajde, pusti. Slušaj. E, pa mislim da mi se možeš odužiti. Šta je, trebaš uslugu? Trebam. I to veliku. Koliko? Veliku. Slušaj, ti jesi meni pomogao, ja sam ti dužnik, jeli? Pa evo, šta treba, evo, ja sam tu. I meni je dosadno. I meni. Ti nemaš nikakav posao na pameti. Znaš kaj li ja? Bez. Jura, samo se nemoj žaliti. Pa kaj bi se žalio? Gled, kad se mene tiče, meni posao uopće ne fali. Meni Lili radi, ne? Muške, Jura, tak sam nejako ono, depresivan, ono. Pa ja bi bilo na tome. Zapravo, mene niko ne voli. Ja, istina. I nikad se više neću zaljubiti. Istina. Kje je istina? Mislim, kako možeš tako govoriti? Ja hoćeš da sad odem tu i da se bacim kroz prozor, to hoćeš. No, kje se ljutiš, oprosti, ne? Evo, ako baš hoćeš, ti si najbolji čovjek na svetu i tebe svi vole. E, tak je već bolje kad tak pričaš, odmah se bolje osjeća. Daj, reci, kje ti misliš, hoću se ja još koji put, ono, zaljubiti? Kaj ne misliš da te malo vreme pregazi? Evo, vidiš, opet sad, hoćeš sad da odem van i da se bacim pod auto, to hoćeš. Pa nema potrebe, ne? Znaš kaj, ja mislim da ja imam rješenje za tvoje ljubavne probleme. Hajde, daj, kad god si ti imal neko rješenje, ja sam upal samo još u gore ove probleme.
Nešto malo boljega stana kupit, ba čovječe, bolje žive Turci u Njemačkoj. Ma mogu sam, znaš, sve sam mislio kupit ću nešto veće, ali eto, navikao se ovdje malo suzi. Brajo, prijatelju, ako trebaš novaca, meni nije problem, pozajmit ćemo. A kad se sjetim ono na aerodromu u Frankfurtu, se počmen smija, čovječe, sva ona moja zgrada od 5 katova se trese kad se smije, pa i onaj 6. bespravno sagrađen i on se trese. Šta ćeš, mlad sam bio, nisam vidio svita. Ni jezika znao. Ješta. Pavle sam na svijetu, ko što veli narodna poslovica. Ali srećom ti si mi pomogao da se snađim. Pustimo sad to. A šta ću pustiti da mi nije tebe bilo? Ma, pomogao bi ja svakome. Ma ja bi slobodno mogao propast bez tebe. Ja se ne mogu nikad odužiti. Ajde, pusti. Slušaj. E, pa mislim da mi se možeš odužiti. Šta je, trebaš uslugu? Trebam. I to veliku. Koliko? Veliku. Slušaj, ti jesi meni pomogao, ja sam ti dužnik, jeli? Pa evo, šta treba, evo, ja sam tu. I meni je dosadno. I meni. Ti nemaš nikakav posebna pamet. Znaš kaj li ja, bez. Jura, samo se nemoj žaliti. Pa kaj bi se žalio? Gledaj. Kad se mene tiče, meni posao uopće ne fali. Meni Lili radi, ne? Muške, Jura, tak sam nejako ono depresivan, ono. Pa ja bi bilo na tome. Zapravo, mene niko ne voli. Ja, istina. I nikad se više neću zaljubiti. Istina. Je istina, mislim, kako možeš tako govoriti? Ja hoćeš da sad odem tu i da se bacim kroz prozor, to hoćeš? No, kaj se ljutiš, oprosti, ne? Evo, ako baš hoćeš, ti si najbolji čovjek na svetu i tebe svi vole. E, tako je već bolje kad tak pričaš, odmah se bolje osjećam. Da, reci, kaj ti misliš, hoću se ja još koji put, ono, zaljubit? Pa kaj ne misliš da te malo vreme predali? Evo, vidiš, opet sad, hoćeš sad da odem van i da se bacim pod auto, to hoćeš? Pa nema potrebe, ne? Znaš kaj, ja mislim da ja imam rješenje za tvoje ljubavne probleme. Hajde, da. Da i zavedem? Da. Ja. Ako ja nju ne mogu naći ljubavnikom, ljubavnik treba doći njoj. Znaš? Da. To je jedini način. Previše ja prikamo i težim da bi ona mene tako lako operušala. Pa nisam baš sad u nekoj formi, ali za tebe ću učiniti sve, brate. Uvijek znao dobro poslovati. Ja, izgleda da je to jedino što mi ide. A šta ćeš, bit će još žena, brate? Biće, ali šteta ova je dobra. Da ja unajmim prostitutku, pa dobro, jesi ti normalan? Kada? Mislim da bi ti to riješilo sve probleme. O, dajde, Jura, molim te. Pa vi ste uopće slušali šta sam ja sad govorio. Ja bih htio ono, htio bi se zaljubit, kužiš, a ne, mislim, ne ono drugo, znaš već šta. Pa kaj tebi? Kako se zaljubio? Pa ko te uopće hoće? Pa poleka se kako izgledaš. Pa ne znam, mislim, možda se ipak neko nađe. Pa ko? Niko, stari moj. Mislim, ako hoćeš malo ljubavi, ja kažem. Ili možda malo onoga, sve u redu. Gledaj, Jura, gledaj, mislim, nisam ja baš siguran u to, kuš. I ne znam da li ja to uopće bi mogao, ne? Ma kaj ne bi mogao, stari. A mislim, kak ti, osim toga, daj reći, ja tako si siguran, jesi ti to već radio? Ja? Da. Kaj li, pa ti nisi nevao, kako? Pa zato bi ja i htio da ti ideš prvi pa da vidiš kak je to, ne? Pa ako je to dobro, onda bi... Možda ja malo, kada? Ne znam, stari, meni je to nekako ono, kužiš, ko prosto, to, te. Ma ti, ja ti velim, stari, to bi riješilo sve tvoje probleme. Pa
ne znam, čuj, valjda bi. Ono, bar malo, ne? Ali... Gle, to bi riješilo i moje probleme. Cure, moram nešto reći. Kupila si prekrasnu haljinu na sniženju. Ma ne, ne to. Onda si kupila super šminku na sniženju. Dobro, Viki, hoćeš me pustiti da pričam. Dobro, ajde, reci šta je. Dakle, ovako, cure. Bila sam sinoć vani s Andrejem i bili smo na jednoj prekrasnoj romantičnoj večeri i... Cure rekao da me voli. Baš mi je drago zbog vas. Ma daj, nije valjda da si još uvijek ljubomorna? Ne, nisam. Kaj se ne vidi da sam sretna. Pa da vidim. Pa ne. Da škrgoćeš zubima ko da bi nekog najrađe odrubila glavu. Da, ali da si sretna, ne. Ne, da Viki prestani me maltretirati. Jel to sve što se nam htjela reći? Ne, cure. Ima još. Da smo mi nakon te večeri jučer bili jako... Napaljeni. Ja, da, to, da. Hvala. I u stvari baš je bio nekako stvar u tome da je on. On je baš bio, ono, jako... Uspaljen. Ja, da, to. I onda je on htio... Mami, neugodno. Onda je on htio da se mi sad, jel, u parku... Da se poseksate. Da. I kak je bilo? Nikak nije bilo, mislim, kaj si mislila, da ću se ja seksat u parku? Zakaj ne? Juče uopće nije bilo hladno, ali u parku oni imaju baš super klupice za to. Mislim, koliko da ti ne pričam kak je na ljuljačci, tek dobro. I jeste li? Ne, nismo. Nismo, zato jer sam ja rekla da meni još treba malo vremena i da bi još malo pričekala. I onda je on tebe ostavio, znam. Ne, nije me ostavio. Rekao je da razumije i da će pričekati. Samo mene sad strah, cure, kužite, ja sam sad postala sumnjičava da on ne bi potražio seks nigdje drugdje. Nek dođe k meni, ja sam slobodna danas popodne. Ha, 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 jako smiješno, Angie. Dajte, cure, sad ozbiljno, misliš, šta da radim? Joj, koliko, pa to je bar jednostavno. To smo još u srednjoj školi učili iz biologije. Učini to što prije s njim. Da ne ode nekoj drugoj, ne daj Bože nekoj prostakuši. Misliš, prostitutki? Pa to sam je rekla. Evo, Rofe, uzmi ovu. Kravatu, baš ti dobro stoji. Znaš da sam žensko, spavao bi odmah sa muškim koji nosi ovakvu kravatu. Srećom pa nisi žena jer bi bio jedna vrlo ružna žena. Ma da. A čuje ova Ana koju ganjamo, je li ona zgodna? Pa kažu da je, znaš, ja i nisam vidio, ali Tonči je uvijek imao dobre komade. Mm. Halo! E, ti si Tonči. Izašla iz kuće, jeli? Pa gdje bi trebala biti? U Golubici? Ja sam tamo skoro svaki dan, čovječ. Da, da. A reci mi, u šta je obučena? U crveno. Aha, dobro, nemaš problema. Važi, važi, važi. Javim ti ja. Važi, važi. Okej, okay, bog. I žena mu je krenula u Golubicu, obučena u crveno. Ma jes ti siguran, Grofe, da će se baš ovdje pojaviti? Tako je Tonči rekao. Aha. Konjak dupli. To je toliko. Idem ja, ti mi čuvaj leđa. Oprostite, je li slobodno? Pa, ovo je slobodna zemlja, ali? Šta ćeš, mlad sam bio, nisam vidio svita. Ni jezika znao. Ješto. Pavle, sam na svijetu, ko što veli narodna poslovica. Ali srećom, ti si mi pomogao da se snađim. Pustimo sad to. A šta ću pustiti, da mi nije tebe bilo? Ma, pomogao bi ja svakome. Pa ja bi slobodno mogao propast bez tebe, ja se ne mogu nikad odužiti. Ajde, pusti. Slušaj. E, pa mislim da mi se možeš odužiti. Šta je, trebaš uslugu? Trebam. I to veliku. Koliko? Veliku, veliku. Slušaj, ti jesi... Meni pomogao, ja sam ti dužnik, jel? Pa
Pa evo, šta treba, evo, ja sam tu. I meni je dosadno. I meni. Ti nemaš nikakav posebna pamet. Znaš kaj li ja? Bez veze. Jura, samo se nemoj žaliti. Pa kaj bi se žalio? Gle, kad se mene tiče, meni posebno uopće ne fali. Meni Lili radi, ne? Znaš kaj, Jura, tak sam nekako ono depresivan, ono. Pa ja bi bilo na tome. Zapravo, mene niko ne voli. Ja, istina. I nikad se više neću zaljubiti. Istina. Kje istina, istina? Mislim, kako možeš tako govoriti? Ja, hoćeš da sad odem tu i da se bacim kroz prozor? To hoćeš? No, kje se ljutiš, oprosti, ne? Evo, ako baš hoćeš, ti si najbolji čovjek na svetu i tebe svi vole. E, tak je već bolje kad tak pričaš, odmah se bolje osjećam. Daj, reci, kje ti misliš? Hoću se ja još koji put, ono, zaljubit? Kje ne misliš da te malo vreme predali? Evo, vidiš, opet sad, hoćeš sad da odem van i da se bacim pod auto, to hoćeš? E, pa nema potrebe, ne? Znaš kaj, ja mislim da ja imam rješenje za tvoje ljubavne probleme. Ajde, daj, kad god si ti imal neko rješenje, ja sam upal samo još u gore ove probleme. Mada. Pa tko to da? Riječ je o mojoj ženi, Ani. Pa nisam znao da si se oženio. Ja sam imao već nekoliko godina. Dobra žena, dobra, samo mlada. Koliko mlada? Pa, prika moj, toliko mlada da me srami reći. Nemoj mi sad strašiti. Pa ide li bar u srednju školu? 25 godina. Pa to je čak i zakonito, Boga. Bila super šminku na Sneženju. Dobro, Viki, hoćeš me pustiti da pričam? Dobro, ajde, reci šta je. Dakle, ovako, cure. Bila sam sinoć vani s Andrejem i bili smo na jednoj prekrasnoj romantičnoj večeri i cure rekao da me voli. Baš mi je drago zbog vas. Pa daj, nije valjda da si još uvijek ljubomorna? Ne, nisam. Kaj se ne vidi da sam sretna. Pa da vidim. Pa ne. Da škrgoćeš zubima ko da bi nekog najrađe odrubila glavu. Ali da se sretna, ne. Ne, da Viki, prestani me maltretirati. Je li to sve što sam nam htjela reći? Ne, cure. Ima još. Kupila si pulover na Sneženju. Hej, si se uzvrtil. Daj, lepo, uzmi telefon i zovi. No, evo imam jedan nula. Daj, slud, kak da ti velim, strah me, kužiš. I šta ako ne bude htjela spavat sa mnom? Pa mislim, moj ego to neće podnijet, kužiš. Koj si ti, blesav kid? Pa daj, gled, pa to je njima posebno, ne? Pa kaj bi te odbila? Ajde, daj, zovi. Jura, znaš kaj, razmišljal sam i o tome možda, da pričekam još par dana, ono, možda se pojavi prava, nikad ne znaš. Moš mislit. Gle, Ferdo, za tebe žene nema. Lepo sam ti rekel, daj, uzmi broj, zovi, 09... Čekaj, 09, a babička. Kaj? Razmišljao sam i o babički. Iskreno ti veli. Mislim, kad ti čovjek malo bolje pogleda, kužiš, nije ona ni tak loša. U te godine malo, ali to se sve da, ono, kak da ti veli, u mraku, recimo, ja, čak i spada i seksi. Pa ti si totalni idiot. Babička. Ma daj, molim te, lepo, daj, zemi ovaj telefon i zovi. Slušaj, 0-9-9-9-3-4-2-4-2-5-0-5-0. Halo? Da, ja bih htio od vas, bi vas... Molim? Ne, hvala, ja ne pušim. A vi da bi meni... Aha. Ne, zapravo, gledajte, radi se o tome. Ja bi od vas htio ovaj... kako se kaže? Seks. Dakle, cura, ovako, kako da vam kažem, znači, stvar je u tome da smo mi nakon te večeri jučer bili jako... napaljeni. Da, hvala. I u stvari baš je bio nekako stvar u tome da je on je baš bio, ono, jako... uspaljen! Da, to. I onda je on htio...
Mami, neugodno. Ono je htio da se mi sad, jel,